Dobroveče, draga deco, dobrodošli u još jedno veče sa Supreme Nexusom, gde čitamo najlepše dečije bajke. Večeras ćemo čitati bajku Ružno pačetu. Na jednom seoskom imanju ležala jedna patka na jajima. Jedno je bilo mnogo veće od svih drugih. Dok se iz drugih jaja izlegao nekoliko lepih žutih pačića, mama još uvek ležala na tom jednom velikom jajetu. Najzad se otvorila ljuska i pojavilo se jedno veliko, nezgrupno ružno pače. Mama se uplašila, ali kad je svaka majka, brzo ga je zavolela, pa ga je vodila i hranila kao ostalu decu. To pače je izgledalo sasvim drugačije nego ostali pačići, ali je plivalo isto kao oni i išlo svuda sa majkom. Raslo je tako brzo da je uskoro bilo 2-3 puta veće od ostali pačića ili bar 2 puta ružniji od njih. Braća su odmah počela da ga ismevaju i odbacuju. To nije naš brat, nećemo s njim da se igramo. Ružno pače je bilo jako tužno i usamljeno, želilo je ono da ima prijatelje. Tužno sa suzama u očima, ružno pače je krenulo u svet, nadajući se da će iza sebe ipak negde naći dom. Srelo je grupu divljih pataka i upitalo se, sme li da im se pridruži, ali one su ga ismejale i oterale. Zatim je srelo grupu divljih gusaka. One su bile veće nego patke, pa je ružno pače pomislio da je to možda guska. Guske su im rekle da nije on kao one, ali da možda pođe s njima, ipak upozorile su ga. Ti ne možeš zauvek ostati sa nama, jer ti sasvim sigurno nisi guska. Posle nekog vremena ružno pačke je napustilo iz njih i otišlo da živi samo u močvari. Vreme je prolazilo, došla je zima, pače je raslo, ali uvek bilo usamljeno i tužno. Tako lutajući i tragajući istrpno, srušilo se jednog dana ispred nekog dvorišta. Tu ga je pronašla jedna dobra baka koja je pošla da sakupi drva. Sažalila se nad umornim pačetom i odlučila da ga pozove u svoj dom. Ružno pače se je u bakinom domu polako oporavljalo. Osetilo je radost i milinu u svojoj duši i polako su ga napuštale teške misli od ranije. Mojim mukama došao je kraj, zadovoljno je mislilo. Međutim, u bakinom dvorištu živeli su i prase i ćuran. Njima se uopšte nije dopadala ova ideja da sa njima živi pače. Jednog dana oterali su ga iz dvorišta. Sram ih bilo. Opet je ostalo samo i napušteno i dok je tugovalo pored jezera, učinilo mu se da čuje poznati glas. Na vodi je ugledalo prelepu belu pticu. Evo još jednog novog, ali je lepši od svih nas, reče bela ptica svom drugaru. Ružno pače zbunjeno, ogleda se u vodi, a na njenoj površini ugleda svoj lik. Videlo je divnog belog labuda, istog onakvog kakve su bile i ptice koje je posmatrao. Začudio se koliko se promenio. Vrat se izdužio i postao vitak, a perje sjajno i belo. Ružno pače pretvorilo se u veličanstvenog belog labuda. Bio je uzbuđen i srećan što je konačno našao sebe i svoje prijatelje, a ubrzo je upoznao i divnu labudicu, i strašno se zaljubio. Kraj. Nadam se da se svidela ova priča o ružnom pačetu, tako da ste vi ružni. Nemojte se plašiti, jednog dana ćete i vi biti lepi i pretvorit ćete se u labuda. Laku noć, deco, laku noć.